I pozdrav svima ljudima, vam je Dejan. I onda smo na klipu kao što ih danas smo tu sa šta? What the fuck? Ovo je Dex? A ja sam, ja sam Daki. Čini mi se da nam je Mindpack za meni uloge, Davide. What the fuck? What? Kako se ja zovem? Ti se zoveš Dex, a ja sam Daki. Jel moguće? Da, ti se Daki zoveš. Imaš moj skin. Ok, kao što vidite, ja sam izabrao ovaj Fireburst kit, ne znam zašto, ali Dex mi je rekao da je taj kit ok, tako da slušat ćemo Dex ovog puta. Da. Inače, Dex, nemoj da prelaziš dok ja ne uzem ovaj chest, da bi mogli da budemo zajedno. Ok, ajde, zajedno. Ajde, požuri, Daki. Tu sam, ajde, kreći. Ajde, 3, 4, 4, 4, ok, ovi pre nas. Oh, ne, moramo da ih ubijemo dok otvaraju chestove. Ok, imam Diamond Sword, lik nema ništa onako, bukvalno. Ne, imam Shark. Da, jel moguće da nas je zezno ovoliko? Ne mogu da ga hitujem. Ok, mrtav je, nice. Sad kupi sve što imaš ovdje, bukvalno sve što vidiš pokupi. Zara, još jedan lik. Gde? Ne, još jedan lik! Iron mač. Oh my god! Uništio sam ga, bukvalno. To je to? Imam Iron mač. Davide, hajde da vidimo što ovdje možemo još naći. Da, ako imaš neki armor, ne vez, idemo na centar. Evo ti. 3, 4, sad. Okej, ja još uvijek nisam iskoristio moj Fireburst kit. Pazi, zombi. Nisam imao potrebu da ga iskoristim, ali možda ćemo ga kasnije koristiti mnogo. I imam 4 dajmonda, Davide. Ajde, požuri, pošto ja nemam od armora. Imam još dajmonda, imam 8 dajmonda. Mogu craftovati chestplate. Dobio sam iron chestplate od zombija. Odlično. Čekaj. Samo mora da mi daš donji deo armora. Čekaj, Davide, gde si nestao? Tu sam pored tebe. Ne, lik. Nemoj, neće. Misliš da ga ne napademo? Još dajmonda. Ok, uzao sam. Samo malo. Samo još čizme mi fada, našto mi čizme. Ok, evo ga lik. Meni treba leggings da bi bio full diamond, Davide. Koliko si ti stekovan? Pogledaj mene. Evo ga lik, dva lika. Ne! Kako funkcioniše Fireburst? Nisam ja to tebe zapalio. Ja sam tebe zapalio. Aha. Fa! Pazi. Ne znam kako funkcioniše kit. Ne. Dva i po srca. Ne mi dobraš, samo beži. Bežim. Ja ne mogu da se healujem. Ubili smo jednog. Ja imam jedno i po srce, no healing. Dođi, ajde beži. Pobjegao sam, ne, umreću, Davide, help! Umro sam, fuck, ubi ga. Yes, oh my god. Ja sam jako low. Fight, okej, možda ga ubiješ i nice, ovo je tako lako, bukvalno imaš full diamond. Da, ništa mi nije skinuo. Jel tu? Da, baš tu ispod. Oh my god, uništio si ga TNT-em, bravo Davide. Ovo je bilo ekstra. Bravo Dex, ne Davide. Jej, MVP je Daki, vidi. Nice. I evo nas u drugom gejmu, znači ovdje imamo isti kit kao i prošli, hoću da ga testiram zato što u prvom gejmu, kao što ste primetili, bukvalno sam zapalio Davide i zbog toga sam ja i umro, nažalost, tako da... Ajmo, sad. Okej, idemo preko. Znači sada ću da vidim kako funkcioniše, samo ne znam na koliko imam... Davide, fire aspect match. Ali to nam neće biti potrebno zato što ja imam ovdje ovaj kit. Ne, ja imam punch jedan knjigu, ni to nam neće biti potrebno. Ni to nam neće, aha, okej. Odlično, što ovdje još ima? Jesi pokupio sve chestove s ove strane? Jep, jesi. Čekaj. E, tamo imamo likove. Čekaj samo da pokušam da ih fireujem. Fireburst ide na njih. Ajde, znam šta se desi. Dođi na centar, 3, 2, 1, ajde. Richard Jones je sad. Ajde. Okej, evo nas ovdje na centru, sada ćemo da pokušamo da uzemo nešto. Tu imamo water bucket. I, okej, idemo. Napravio sam putić, to je to da ne bi upao slučaj. Pazi ovo koliko zombije ima, svaki game su više i više zombija. E, koja je razlika između Fire Aspect 1 i Fire Aspect 2, dužina ili šta? Koliko dugo će da gori, da? Aha, pa da, to sam i mislio. Okej, ubit ćemo par ovih zombija da nam možda dropuje diamonde ili tako nešto. Opa, supica mi je dropovao. Opa, chestplate. Zašto je ovako irritantan? E, protection 1 knjiga, nice. Samo da uzemo ovako. Opa, još jedan diamond sword. Tu i... Jel imaš supice, Davide? Koliko imaš supice, stvari? Nekoliko, ali nemam bočice sa XP-om. To nam fali. Nemaš bočice sa XP-om? Vidi da nemaš možda ti. Bočice sa XP-om. Imam par bočice sa XP-om. Imam 21. Daj pola. Možda će ti biti potrebno. Evo ti. Evo ti ovako pola. Izvoli, Davide. Ja ću da isto bacim sebi malo. E, pazi, dolazim na dva lika. Mislim da vidim nikove tamo. Samo uzmi sharpness 1 na dvije maču. Na dvije maču. Čekaj samo malo. Gde je enchanting table? Okej, tu je. Imaš još. Sharpness 1, to je to. Čekaj, mogu sharpness 2 da napravim. Sharpness 2 imam, to je to. Sharpness 2, what the fuck? Odlično. E, lik. Nemaš leggings, nemaš leggings. Čekaj, imaš tu leggings na podu, pokupi. Ne, ubit ćemo ga. Nisi stavio leggings. Čekaj da ga ubijem. A nisi stavio leggings, da me dobiš. Gde ima? Ili imaš jedan diamond? Evo ovdje na podu imaš. Ili imaš jedan diamond, David? Da imam, dođi, evo ti. Okej, pazi sad ovo. Pazi tamo lik, vidim ga odavde u inventoriju. Okej, idemo. U stvari dva lika, hoćemo da ih ubijemo. Stani, nemoj još, polako. Misliš da to nije dobra ideja? Polako samo. Omg. Da nemaš još bočica. Pokušao sam da ih fireburstujem, ali nisam uspeo.
Ne možeš bočica? Imam još par, evo ti. Daj. Evo ti malo. Nemam više, what the fuck? Ne znam gdje su nestali. Znači kukodu su mi nestale bočice. Pale na podu. Ajde da ih napadnemo. Dropao si ih, dropao si. Jesam? Okej. Nisam je vidio. Pazi ovako. Ako nađemo još diamonda možemo... Ne, napome, napome, napome. Gdje je? Okej, beži, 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 beži. Znači beži, samo ćemo skratiti put, gledaj sad ovo. To je to! Skratio sam mu put, mrtav je. Ja sam jako low. Nema veze, on je mrtav. Ti si low, ali on je mrtav. Evo, ajde. Ajde, daj, još mali boost. Pazi da ne padneš. A, o ne, what the fuck, zaglavio me ovo. Ma ne idem. Cepi, cepi na spawn neki. Aha, da, vidim, vidim, vidim. E, leđa, pazi. Moramo paziti da onog lika s leđa, možda nas ubije. Čekaj samo malo. Da vidimo što mogu još da uradim. Smite diamond, what the fuck, otkud mi to? To nam neće biti potrebno. Uzet ću... Ili imaš još jedan diamond mač, Davide? Ne, fali mi jedna bočica, jel imaš? Jedna bočica, nope, nemam. Nemam ni jednu bočicu. Mogu napraviti sharpness 3 mač. Sharpness 3? What? Tako jako. Oh my god. Meni je ovo mnogo zanimljivije. Šta? Njih? Umreće? Ne, pobegli su. Fuck sake. Neće, ali sam im srušio motič koji su pokušali. E, neko je... Neko je na... A to si ti. Ček, ja tebe mogu da hitujem. Možeš samo fishing rodom, da. Aha, gledaj stvarno. Ček, gdje je moj fishing rodom, da? Okej, pazi ovako, tamo imamo dva ti... U stvari, to je jedan lik koji je ubio drugog lika. I sad imamo šanse da ga ubijemo, David, jesi tu? Samo stavljam stvari u čestu da bi očistio inventar. Ja sam ovdje sam protiv njega, tako da ti kad budeš mogao dođi što pre. Da li možemo... to je to, odlično. Možeš da ga gađeš, jes, nema gdje da pobegne sad. Uništit će ga ti da ti baciješ koji, jel imaš? Ne, ali imam ovo. O, bacio sam slučajno kod nas. Najs! Slučajno sam bacio kod sebe TNT. Si vidio? Omg, ja ću padnem ovdje. Nemoj da padneš, Davide. E, lik je na spawnu. U stvari dva lika su na spawnu. U blizini spawna. Sad smo nam spawn. Beži. Ipak nisu, ipak nisu. Pobegli su. Daj, daj, daj da spojim u sharpness 3. Sharpness 3? Imam levela, beži. Imam sharpness 3, to je to. Evo ga lik, dolazi još dva lika s koje strane. Vrati se, ovamo. What the fuck, okej, jadi da ih ubijemo. Ali imam sharpness 3, sad mogu iz 3 hita svakoga. Stvarno? Da, kako je moćan. Okej, idemo na ove, Davide, kreni, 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 da ih ubijemo. Na brzinu. 3, 4, sad, kreći, kreći, kreći. Čekaj, ovdje ima, ovdje ima, nemoj. Okej, on je u vatri. Ne može, ne može, ne može. A, okej, umre. Zašto mi nije bilo na drugom slotu, pa respekt. Ali drugi se je varpovo. What the, gdje se varpovo? A, vidim ga, vidim ga, vidim, mrtav je sad. Čekaj. Ajde. Nema gdje da pobegne, bukvalno je mrtav. Ok, odlično. To je to, koliko ti stvari dolazi spawn? Ne znam šta je imao, čini mi se da nije imao ništa zanimljivo. Bukvalno. Opa! Ovdje sam našao bočicu s XP-om. Ovaj lik nema ništa, ono, bukvalno ništa nije imao zanimljivo za nas. Ne, bacio sam slučajno TNT ovdje. Au, fuck. To se meni desilo par puta. Sam pokušao da otvorim enchanting table sa TNT-om. Da vidi, ja dolazim ovdje, nema nikakvih zanimljivih stvari. Ne želim da me neko klini napoje ovdje. Da vidimo šta možemo, ovdje možda nešto u česu da nađemo. Nope, ništa, fuck! Ja te upravno zovem Davide, čak i ako si ti Dex, tako da ono... Da, i ja se čudim. I ja se isto čudim. Pazi ovako, ovdje imamo dva lika koji još uvek neće da se fajtuju. Ali mislim da je vrijeme. Da je vrijeme da ih ubijemo! I nice, ubio sam ih od bojicu. Obojicu, bravo Daki. Bravo Daki, nice, hvala ti Dex. Volim tvoju potrešku. Imamo još jednog lika u Squid teamu. On je negdje tamo. To je to, pull proti 1. Sad nam ne može ništa bukvalno. Ajde, idemo sada da ga nađemo. Če da vidimo gdje je kompas. Da, samo pokušaj da ga nađeš i to je to. Evo vidimo nik, vidimo nik. E, čekaj samo malo, zašto ja ne uradim ovo? Nemam pojma zašto to nisam još uvijek uradio. Ali sada sam skoro full diamond ducky. Jel mu vidiš nik? Evo, vidim i ja, vidim ga, vidim ga, vidim ga. Ajmo kod njega, pokušaj da pređeš nekako. Tooo. To je to i ubili smo ih, nice! Zato sam ga ja udario. Omg, okej, ovo je još jedna pobjeda za naš tim. Davide, ovo je jedan veliki like. Oh yeah. A sada je vreme za failove. I evo nas u posljednjem gameu, danas imamo isti kit i Dex će sada da pokuša da pobedi ovo. Zajedno sa Dakijem naravno, tako da... Kako, gdje su chestovi ovdje? Ja sam našao jedan chest, odlično. On ne zna šta ga je snašlo, možemo da ga hitujemo. Inače, fishing god je previše jako. Zašto mi ne radi više fire aspect match? Više mi ne radi fire aspect match. Ne znam, ni meni nešto znam za fire. Umisli... Jedno srce, Davide, jel imaš supicu? Brzo. Ne, mogu ovo ti dam samo. Bilo šta... Ne, još jedan lik dolazi, ja sam ovo, jedno ispred srce, Davide, mrtav sam. Fuck. Ja ne znam da se fightujem sa njim. O, lik cheatuje, ovo lik cheatuje, pazi. What? Stvarno? Da, ovo lik ima kill orb, pazi. I eto da se popnem gore i neće me niko ubiti.
Davide, dođi ovdje ako hoćeš, ovo je 100% safe. Nope. E, penjeti se, nije baš. Umre, ima pola srca. Si siguran? Da, ja imam jedno i pola, ima pola srca. Nemam pojma, samo ne sam tu umrem. Ne sam tu umrem. Dole je. Sipao sam u lavu, Umreće. Ubijaš ga, Davide. Čekaj, sipao sam u lavu dole. Vidim. Vidi što je zaglavljen. Vidim. Ne možeš da se pomere, kako mi ga je žao sad. Što si tu radio, Davide? Rekao je da pazimo, ne, gađaju nas, u stvari mene gađaju. To je to, idem ja na centar, zato što... Ne idi još, ne idi još. Sačekaj mene, Davide. Ne, nećeš da stigneš. Daj, zašto nimi, sad nemam blokove da se... Nemam blokove. Moraš mi baciti blokove, inače će te neko ubiti. Davide. E, okej, imam supu. Davide. Please, ne ignoriš. Strpi se. Neko postavlja blokove. Ovi četiri će... Postavi blokove, pošto ne mogu drugačije dođem, nemam ja... Okej, evo ga, našao sam blokove u chestu i sada sam na centru, odlično. Ajde sada da se opremimo, da uzmemo full diamond. Sharpness knjiga, čekaj. Ili imaš nešto bolje od wooden sworda, bilo šta bolje od toga? Trebaju mi stikovi i mogu napravim. Okej. Ne, neko me napada, to je vjerojatno zombi. Da, naravno. E, dva lika, Davide, dva lika. Vrati se, možemo prvo diamond sworda napravimo. Ali gdje si ti, moramo zajedno da budemo. Davide, Daki, a tu si. E, tu sam, držiš diamond sword. Evo ga, likovi. Diamond sword, baci sam ti diamond sword. Stani, pa ne mogu sad, Ajde, možeš sad. Evo, pokupio sam ga. Supa. Uzeo sam. Gdje je enchanting table? Nemam pojma, samo pazi na ove likove. Evo ga vama enchanting table. Ubiće nas. Ja se jako njih plašim, ne znam zašto. E, uzmi vodu, what the fuck? Ja, ali low sam. Ne! Fuck, mrtav sam. Ubiću ovog. Jako je low. A i ja sam, i on je, i svi smo. Moram da ubijem ovog lika. Ako njega ubijem, sve će biti lakše. Boostovat će te ovaj sledge-a. A šta ako... Bolje da se okrenem jano. Daj! Nadamo se da će ovaj game biti bolji od prošlog, tako da hajde da uzmemo neke chestove ovde. Uzeo sam tvoj chest, izvinjam se, Davide. Hajde, postavi brzo... Idemo, hop. Eto. Baš to, Ducky MC. Ja ću uzmeti ovaj chest. Imam tu dosta dobro. Sharpness, u stvari ne sharpness, nego... Daj! Još diamonda, nice. Trebaju mi boots ovde, protection 2 knjiga, what? To je jako dobro, zar ne? Mislim da je to baš okej. Da nemaš možda boots. Jel ti treba diamond mač? Da. Okej, samo mi reci jak ti treba. Imam sharpness 2 stone, to je onako... Imaš u chestu... Šta je bila? Pao si u void, da? Šta, ušetao si? Zašto ne pričaš ništa? I ljudi, to je bilo to od ovog klipa, ja sam saživjeli, ako jeste ovo znao, ostavite like i snimat ćemo još ovakvih epizoda gdje ćemo da zamijenimo uloge, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Ćao!